Anđela Đuričić je u sinoćnoj emisiji Pitanja novinara i najstrašnije isprozivala Mionu Jovanović zbog veze sa Nenadom Aleksićem Ša, ali i zbog glasovnih sposobnosti, koje Đuričićeva ni dan danas nije zapazila. Najpre se Ša obračunao s Anđelom, a onda je reč dobila Miona, koja nije želela preterano da se pravda, s obzirom da joj je reper neprestano upadao u reč da se setimo snimaka iz Đenovića kako se tvoji roditelji ne oglašavaju. Rekao je Ša, moji su čutali, bar me se nisu odrekli. Rekla je Anđela, mene se nisu odrekli. Ja nisam znala da ti takvo mišljenje imaš o meni, rekla je Miona. Tebe su nazivali Anđelom Đuričić broj 2, rekla je Anđela, ona nije kompetenta da komentariše moj talenat i moje sposobnosti, to je jednostavno. Ovo su one babske priče. Upalila se jer nije bila ovdje neko vreme, rekla je Miona, pa tvoja baba je pričala isto kao ja. Rekla je Anđela, ne mogu ovog skočka da slušam. Rekla je Miona, ja sam bez moje jedne veze bila treća. A ona je nakon tri dečka ispala. Rekla je Anđela, uvou. Rekla je Miona, ona može da peva u tuš kabini kao i ovo leto što je pevala. Ja stavljam prst na uši da je ne bih čula. Rekla je Anđela, on je svojom novom pesmom najavio povratak i njeno lansiranje. Rekao je Darko, ma, daj, molim te, pesma im nema 20.000 pregleda ukupno. Rekla je Anđela, ti si nasilnica i zato si diskvalifikovana. Rekao je Ša.